Nema velike ljubavi bez velike radosti, ali i bez velike patnje. E, to je Crvena zvezda, znate. Ja nisam od onih zvezdaša koji se samo raduju. Ja sam i od onih zvezdaša koji i pate. Tako mi igramo neku utakmicu, izgubimo od komšija sa 7-1. Krenemo mi preko autokomande, muk, pa onda dođemo do Karađorđevog parka. Tad počnemo da pričamo priču. Dođemo do platoa gde je sada Srpska biblioteka i gde je veličanstveni hram Svetome Savi. I onda počnemo da razgovaramo. Te Rajko propustio šansu, te Tomaš promašio Lazićera. I tako mi dođemo kralja Milutina, dođemo do Taša, a tamo je Madera. Tamo su se skupljali svi zvezdaši. Dođemo do Madere i sračunamo da smo odigrali nerešeno. Ne kupujemo novine jedno 2-3 dana, jer onda nije bilo televizije da nas gnjavi sa rezultatima. Tako, ako sretnemo nekog poganog partizanovca, on nas dira, mi prećutimo i odemo dalje. Tako sedimo mi za stolom, dođe i doktor Aca sa Bobom Mihajlovićem. Oni su zajedno bili u jednoj vojsci. Znate, Boba je igrao za Partizan, ali uvijek dolazi u Maderu. Počeli smo da pričamo, međutim, dolete najveći Ljutko od svih igrača, a mnogo pošten i mnogo dobar čovek i divan igrač, Bane Vukosavljević. I poče da se žali. Dao je 2 gola, a mogo je da daje više da su mu dodavali loptu. Pa je onda ljuti na sudiju koji se okomio na njega, Lemešića. I tako poče, onda se ljuti, mi se malo nasmejemo. Tako, kad on jednog trenutka se okrete Bobi, jer zvezdaši mogu da budu malo i prgavi. Okrete Bobi i kaže, znaš, Bobo, kad ćete da osvojite kup? Boba ga gleda, svi ga gledamo, kaže, nikad. I na tome se to završi. Eto, sve to Crvena zvezda. Znate, mrtva pozorišna sezona, mrtva fudbalska sezona, ja se svake godine uputim i idem u Dubrovnik na Dubrovačke letnje igre. A maršruta mi je bila preko Durmitova i Žabljaka, tamo ostanem 5-6 dana, pa onda se idem u Dubrovnik. Kad jedno jutro se budim i čujem da neka deca igraju fudbal, pogledam, ja ih ne poznajem. Siđem dole na recepciji i mi kažu da me je tražio Miljan. Kaže da će zvati, posle 15 minuta pozove Miljan. I kaže, čujem da si tamo na Žabljaku 10 dana, molim te, pripazi ovu decu. Oni će da budu evropski prvaci i bit će prvaci. To su mnogo dobra deca. Jedan se zove Kule, jedan se zove Trivke, drugi se zove Cole. I tako redom poređa i kaže, čekaju još jednog mladića sa Uba. On se zove Džaj. Opet meni Miljan kaže da će da budu oni glavni prvaci, glavni igrači. I zaista me nije prevario. Bili su sjajni. Znate,
kad je antifašistička omladina i studentska omladina osnovala Crvenu zvezdu, to moram da pomenem, prišli su u Crvenoj zvezdi mnogi građani Srbije i mnogi ljudi. To je bilo vrlo lepo. Oni su nas malo zvali reakcionari, a nismo bili baš tako reakcionari, mi smo voljeli Crvenu zvezdu. Tako, znate, voliš ženu lepo, voliš devojku još je lepše, voliš decu i to je lepo. Ali, brate, voleti Crvenu zvezdu nije tako mala stvar. Ozbiljno vam kažem. Jer ima nešto što mi stalno ide kroz glavu i time bih htio da vam završim. Kaže jedan pametan Srbin. U sreći se ne treba gorditi kao ni u nesreći očajavati. A ja uvek dodam i uvek treba voleti Crvenu zvezdu. Evo, vaš Ljuba Tatić.